Još jedan detalj koji niko nije znao, meni je bio slomljen nos. Ja sam polomio nos u pripremama, možda nekih par nedelja pre. Ja nisam radio sparinge, nisam radio ništa. Radio sam fokusere i džak. Nisam imao čak ni sparing partnera i da sam teo da radim. Ali ušao sam u taj meč i sa Vojom. Voja me dobro me pogodio u tom meču i sećam se da mi je u glavi bilo, znači, 200 bara. Znači, pritisak, možda tek na nekih pola sata posle meča se spustio taj pritisak. Od tog udarca u nosu. Meni je skroz nos bio zatvoren, nisam mogao ni da dišem ni ništa. Znači, skroz smrska nos.